Slovo. Da više Slovo Slovo. Da, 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 slušao on sve vreme. Ja sam bila, u trenutku bila malo nasikirala kad ja rekla Pekin da se detira što će pro mene karakteri, ovako rekla ne karakteri, te, sva, te reše to. I ja sam ponosno su kako ja možda kaže, ali ne brinje se ništa, sve je okej, napred tražimo vam stan, da vas doživite zajedno, da se lepo pripremu da čeka. Čekamo vas i podržavamo. E, to sam se ona podirala. Mislim sam da možda... Pa je sad znaš šta ti je cilj. Šta ti je cilj da čekaš i dađeš da ideš u stan? Da. To mi je sad. To mi je sad samo u glavi. Tako je, svako sebi neki cilj postavlja. A gde ideš? U stan novi. Krivo mi sa Slobom. Joj! Ti si znala! Ja sam malo začala. Nije na pohrava se prvo glavi. Nije oni mogli da še... Pa što mi je rekao što znači to je da me digne kad mi bude rekao. Da.